Terenul tiedan gre prema meni i vec vidin da ke me format. Okušavam ga i izbignut jer on je poznat ko pitoč. Uvi ništa pito, tako ga i zovemo pitoč. Uže bu i uvijek imamo sve svoje poje, brojeve čestice, ne samo poja, nego zagone, vile, viletine i ostalo. I tako ti u mene formo i govori Ivane, a da će, rec, da ga se čop pririšim. Govori, je no zemlja, znaš no govori ona zemlja, če je moja, je to moja zemlja. A ja govorim, a kad je, govoriš da je tvoja, onda je valjda tvoja. E, ali namo, u Supetar piše da je tvoja. A onda će biti da je moja. Ali kako može biti tvoja kad je moja? A to govoriš da je tvoja, onda će biti tvoja, govori on mudro. Ali namo lipo piše, rekla mi jedna ženska u gruntovnici, mi je rekla, razumiješ da oni tako sređuju knjige. I ne može biti nego tvoja. A čuj, ako tamo piše da je nome, onda je moja. Ali nije nego moja! A onda je tvoja! A gdje se svi skupić, evo. I tako, ja ga pitam, res ti meni, će su oni tebi točno rekli? Jesi ih i pitao malo, jesi se raspitao? Ti bar puno voliš pitat. Je, rekli su mi da te ja tužim. A onda tužim? He, ali da znaš da nisam ja sam, čo nisi sam? Koji će te tužit? Puno je te zemlje na tebe. Onda se ja bogata da mi ne znam. Tako, rič po rič, ja govorim, a čuj, a bi bilo najbolje, a bo još samo hmutom, daj držav. Omega. Ima i gita i mikrofon. I onda ja pitao njega naravno da šta su oni njemi rekli, oni su njemu rekli da će me veće cvita tužiti jer da je pusto tega na mene. A govorim, zoće na mene. Govorim, je tebi otac Bini Mikula? A govorim, je Nikola je Bini. I moje Nikula, i svi oni koji su umrli za onji 20 godini, a otac im je Mikula, sve je na tebe došlo. Čekaj, ja govorim, ali kako more vi na mene kad ni moje? Čo ti znaš če tvoje, a čo ni? Ti je postao bogat, šetajući Rimu. A ništa ja govorim. I onda ćete svi mene tužiti. A tu govori da jedino oni tako mogu srediti te gruntovne knjige. Da svi tužuje njega i onda će on reći da to nije njegovo i onda će se doznači kovo je. Eto, tako ti je to išlo. I ja govorim, znači, tuž ti mene, ali tragu moje i to je, moća mi šeta daje. Govori on, a da moća ne bi me mogao pozdravu ona pitanja. Ne, dosta mi je pitanja, ja govorim već. Zavi don. I tako ti ja gren malo. Don je i daje svakako. Moje tvoje me ubilo. I dojdem do žardina. Sad je žardin upostira to trošte. Kad je jedan put sa lijevega kantuna izlazi rasni pas. Oko vrata ogrlica na ogrlici, uzica na kraju uzice. Građanin. A s desnega kantuna, od parka, ulazi rasna kuja. Oko vrata, ogrlica na ogrlici, uzica na kraju uzice. Ko? Građanka. Koliko tražite za parenje? Pita građanka. 5000, je to malo ili puno? Dobro, ajde, 5000, odgovara građanin. Na vratima građankinog stana svi se opraštaju. A nadam se da ćemo se opet sresti prilikom sljedećeg parenja, kaže građanka.
I sve ja to moram slušati i gledati. Sad zamislite kako mi je bilo. A mjesec kolovoz, a sred kolovoza park, a sred parka Lito. A u Liti se lovi svakakva riba. Sve vrste, sve moguće vrste ribi se lovi. Samo nimo skuši, brdeji i ovakove, će već ni za nas ovoz. Gledajte ja doma, od svega tega, kad ono, ona sedi za stolom, ona i teđa, veliko teđa. Ja je pitan, a će si tako sela i zamislila se nad teđom? Ako čekam te, velike sam ja danas stvari napravi i prošao. A ništa onda sed, jo se, nisam nego sedat ću pokriv. Onit sa teke, ka eto ti poštjer na vrata. Gori poštjer, evo sam došao malo u nevrime i jesi došao u nevrime. Ali neće za to će polni, nego će mi moramo jist. Ha pa, ako mo se mora, će se mora, mora se, je. Sad je sve, ono, ali brzo, brzo stav to pismo, već ojemoš i hoća. E, ni vega puta znaš pismo, nego je brzo ja. Ali doj brzo. E, ali znaš, ja ti moram prije tega reći, če je. A če je? E, vega puta ti ni umrla, ni te taj iz Amerike, ni sestre, ni te te, ni barbe, ni ovi, ni oni. Umrla ti je žena. Jako mi pa. Ko mi umrla žena, aj ne vidiš, on ima 250 kili, ne treba ti ni konačalca nju vidi. Ali vol piše da ti je umrla žena. Dosta mi reći da nas tega čo piše, čo ne piše. Ja govorim. Ali brzavu lipo piše da ti je umrla žena. O Bože dragi, ja kažem če je voda nas. A ni mogućnost tol greške. Pa je, bolj piše ništa pokojnega mi kule, a sada... A ti si mučito, pa onda mi nije baš jasno, ali... Jesi ti Ivo Ilinči pokojnega mi kule? Jesam. E, ovo je tvoje. A da si meni kako se ti zoveš? Ivo Ilinčić. Je, a koji si ti? Kokić? Ala, dobro. A ime oca? Mikula. A onda kako? Sebi nisi odni. E, ne, ni meni mama umrla. A znaš čo, sitim se ja, a je ono, mi danas ovi rekao da mu je otac isto Mikula jedan dole, on je pitoč. A je, viš, ali on nije Linčić, nema veze, on ne s njemu, a otac mu je Mikula. Tako ćemo sredi sve, i katastar, i žene, i mame, i sve skupa. Ali vidi ja, on se ne da, on lipo se za stolon i sve vonjo obohodi okolo teke. Namirisa on bujet. Ja govorim, ma čuj. A ne bi bilo ipak lipo da ti odneseš ovemu drugomu to? Ne, evo tebi brzo ja po ti odnesi. Nisam poštjer čoviče Boži, nego si ti poštjer. Poj ti odnesa, ja ću ovo sa pokojno njist bujet. Eto ti ga vraže. A čekaj malo. A ja govorim, a ne bi bilo zgodno da ti sad lipo portiš na vrata, a joj, moja pokojno da lipo vodi. I zgipo do kraja. On izašao ja, onda ću ja svojoj ženi. Ženo, znaš čo? Moća najprije mi izist, pa ćemo posli za tobom plakat.